Ljudi, danas je najbolji dan u vašim životima, zato što se rodio novi superheroj i on se zove Furunda 234. Ova Furunda je najjača na svetu. Ona može da uništi sve jednim pogledom. S ovom gej facom. Jeeeej! Ajde da krenemo vi. Ajde, krenemo vi. Fuck. Te glupost... Ja sam... Šta radim? O, ja pritiskam pogrešno. Fuck bre, jebem da. Fail. Svakako Furunda spašava svet. Kao što vidite, Super Furunda će konačno skrenuti u svoj pravi oblik. Furunda 234 je spreman da sve uništi. Imaće super moći, imaće da leti i moram da prekinem ovo. I tako, Super Furunda je krenula u akciju. Ušla je u neko sranje i sprema se da uništi nešto. Da, evo vam te Furunde. Vidite kako je lepa. Idemo na boss fight. I tako će Furunda da sredi najjačeg bossa ikada. A za tada pogledajte ovo sranje u bioskopima, ne znam zašto sam rekao. Svakako Super Furunda ima da spasi svet. Ugasi intro. Šta sam ja upravo rekao? Koji intro? Pa ja nemam intro, a da. I sad će uskoro gospođa Furunda da krene u akciju. Da, Furunda. Evo krenuo sam. Bas. Šta je to bas? Bas. Svakako, ovo nije normalna verzija mene. Znate samo da... Ili ga postojala normalna verzija mene? Sjećam se onih puta kad sam vrištao u videima, a da... Ne. Wow, ovo laguje sam. Sad je vreme da Super Furunda shut the fuck up, ne. Okej, šta je ovaj zeleni pikavac mali? Zašto sam ja go? O, čekaj, evo me. Super Furunda, kad se pretvori u svoj ovaj čudan oblik, izgleda kao debelo govno, da, naravno, i pogledajte me, ja mogu da letim, mogu da pucam i... Fuck, to je zvučno kako, a šta je ovo? Ga boss! Kako se leti dalje odatle, fuck bre, ima me ubije. O čekaj, idem ja gore. Imate udarim, piju. Odemo na glavu. Stani ovdje. Super Furunda će spasiti dan, ima da mu blokira moždani prolaz. Sad ću ga raznesem. Ne, Super Furunda pada. O čekaj, i on pada, ajde ga pucam. Fuck, Super Furunda mora da leti. Da bi preživao. Gdje je Super Furunda otišla? Evo ga. Boss pada, ajde šutni bossa. Oh fuck, zaglavio sam se, o ne. Gdje sam otišao? What the fuck, ubi ga. Evo ti ga udarac. Čekaj, moram naći što mogu da ga udarim. Evo ga sad opet. Čekaj, nema ruku, teo sam u glavu, dođi nazad. Zabavila sam se. Evo ga, udari ga sada. What the... Ubi me! Ojoj, imam tako mali health. Ima me baci dole, oj jebož. Ne, oj. Za malo da panem, ja znam da mogu da umrem. Evo to pucanje. Evo udarac. Šta je ovo? Ovo pucanje. Šta? What the fuck, nešto me pogodilo? I ovaj mi još više mi smanjio health. Super. Ne. Ubio me. Da, ubio me je. Ne brinite se ljudi, Super Furunda će spasiti dan. To nema veze.
Wow, ladno sam jedini koji igra ovo sranje, ja moram da ga ubijem. On ima pola helta, vidi se tu. Čekaj, samo moram u oko napuca. Pa kako mu pogodim oko ako se nagra ovako? Ne. A bre, sad ću ti ga doleti na ovdje. Popred se na zgradu da bi mogao da ga pucam. Čekaj, kreni se za. Pak, što je to bilo? Ne, ajde, prestani da se mrdaš. Super Forunda mora spasi dan, ajde, stani mirno, molim te. Jebem ti ga. Evo ga, pogodio sam, gdje sada? On to stvarno ubio, ajde, brate, nemoj si tako govno. To je to, pobedio sam ga. Jel moguće da mu je ostalo helta? Ne, nije, ubio sam ga, pogledaj. Ja sam mu išao, Super Forunda je spasio dan. Forunda je uspeo. I sad je zeleni grašak da mu čita bukvicu. Evo ga zeleni grašak, pogledaj kolitski taj zeleni grašak. Stoji ispred mene. Ne broji se, Super Forunda je spasila dan, znaš. Ja sam Super Forunda, ja mogu da letim i mogu da se udarim u nešto. Zagletila se. What the fuck, šta radim ja ovo? Idem ovam. Idem u vodu. Fuck, ja zagledala sam se. Što ja ovo radim? Dobio sam neko sranje, kako god, ajde da idemo. Super Forunda. Super Forunda spašava dan, tako je. Zdravo maleni grašku. Vidjet ćemo sljedeći put za maleni grašku, šta sad? Jel idem ovo? Šta? Imam pantalona. Moram da izađem. Ne moram. Sada. Dobro ljudi, sad će biti vreme da se Super Forunda sakrije od zlikovaca. Zato što neki zlikovac će teti da ga lovi, zato mora se preruši običnog čovjeka i da se pazi drugih. Ako Super Forunda ne uspe, onda je ceo svijet gotov. Da, ako me otkriju, onda sam zelo gotov. Super Forunda nikad više neće letiti. U svom mnogo čudnom plavom kostimu i zašto su mi nokti crni. Nokti su mi crni, fuck yeah. Kako god, Super Forunda ne sme da otkrije svoj identitet. Ako sam ja zlikovac, onda jebi ga. Nisam ja kriv u ovom svetu što žele da ja budem zlikovac. Super Forunda ide u akciju. Super Forunda! To je to, Super Forunda sad samo treba da sakrije svoj lični opis. Pogledajte, ja sam bradata žena. Bradata žena, dobro ste me čuli. Vidite kako sam prelep, zato me svi zovu Super žena. Zovu me bradata žena, tako brate mili. I onako, ovo je moja maska ceo dan kada sam ovdje i kad Super Forunda izleti iz svoje kuće postane ovakav. Bukvalno. Dobro, pa što će ovo traje neko vrijeme, imam samo da... Ljudi, upravo sam saznao. Neko želi da ubije Super Forundu. Ja treba samo preživim 2 minuta i Super Forunda će zauvek živjeti. Pretvorit ću se super heroje, uništit ću to govno šta god je te lik. On sad traži mene, hoće mi uvati identitet. Ona izgleda žuto, ili kao je već boja te izgleda, nešto ljubičasto žuto taj lik izgleda i zato ga se bojim. On ima nož, hoće me nabode, ali ne znam da ću ga ja prvog napasti, hehe. I tu u dupe. Jel će Super Forunda preživjeti ili će umreti za vidim za koliko? Za 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 i pobednik sam! Bum. Uspeo sam! Moj identitet je začuvan i nisam mrtav, idem sad skočem u svoju živu smrt, eto ga. Šta je ovo? To je to. Nemam više ništa vremena. Da, moram izađem.
Ne, izgled ne moram. Ali ipak, Super Furunda je sačuvala svoj identitet i spasila grad, ali sad je vreme da uništi nešto. Gde si, zeleni grašku, mislio sam da se nikad nećeš vratiti. Da, začepim malo, znaš. Znam kako se upravlja igra bezbe. Kao što vidite ljudi, nakon što je Super Furunda obavila svoj posao, ne zna šta da radi sada. Leti po gradu i traži neke druge ljude da ubije, očigledno. Da se to je ušlo, nema veze. Ne vidim ovdje, da. Kako god, Super Furunda nema više šta da radi u svom životu. Zato što on se penzionisao i mislim da više neće čuvati ove jadne gradove i ove puteve, a možda će se konačno i vratiti da uništi ljude. Da vidim što se odešao. Kao što je to ovdje crveni neki Ketrix, sve ovo već. Ovo je neki negativac i ubit ću ga mojim super moćima. Ovo mi je najgore super... Ja ne mogu da ga ubijem ošte. I evo zašto sam se penzionisao. Mislim, zašto se penzionisao Super Furunda. Zato što svaki put kad puca nekoga jedva možda mu skine health. I zato je ovo bullshit. I zato će Furunda možda se penzionisati. Nikad se ne zna. Možda će se vratiti na svoj stari posao. Možda će i dalje da sedi kući da pije ono sranje, ona piva. Možda će i dalje da bude kući i da pije piva. Nakon što se penzionisao, ili će i dalje da štiti naše gradove i ulice od svega. I mini Grašku, hvala ti na nekoj zbagovani verziji tebe koji je bio taj boss, ogromni boss koji je srušio pola grada i onako bukvalno zahvaljujem ti se što si uništio ovaj jedan grad. Mi ne možemo platimo ni novi toalet, a kamoli stan, brate mili, zato nemoj da se više stvara neke svoje jebane glitchovane verzije. Zato što još jedan nam treba samo, zašto što ne stvoriš njih 5 velike pa će nam pregaze grad ko da je ništa. Ima nešto da ubijem. Evo tebe, mogu li tebe, da. Aaaa! Nisam te vidio! Ne u pod! Brate mile, ovaj posle ne vidi, please, ja sam libio ovo. Zašto te on pusti ne vidi, šta ovaj radi? Ne bri se, ja ću te spasim, piju. Ovo stanje! Ubit ću. Ne, bilo kakav način. O, zaboravio sam da je ovo friendly, valjda. A da, ovo je roleplay, ovdje ne možeš da ubijaš druge. O da, zaboravio sam. Ali dalje naći ću kriminalci, ima sve da ih uništim. Inače, mogu da postavim nešto drugo. Znaš šta, bit ću i dalje Furunda. Šta mi se radi, neću da menjam svoj lični opis. Furunda se nikad neće penzionisati, pa ne još dugo, ali Super Furunda je završila za danas. I maleni Graško Graščić, onaj koji stoji sada jebani zelenko u desnom donjem uglu, ne desnom, levom donjem uglu, da. I zato više nikad neće ovo biti viđeno, zato on može prestane da leti. Evo ga mali super grašak, pogledajte ga kako je sladak. Ovo neće biti poslije put da ga vidimo, ali mislim da će biti vreme se penzionišem. Već imam 30 godina, a ovaj gospodin je već deda. Zato mislim da je to, zato što je ovo moj otac, pa zato ga fucking shit ne... Pa zato mislim da je to od Super Furunde, vidimo se sljedeći put. Zato... Vidimo se nikad više, ima spasim grad!